Da li je Novi Sad postao jedan od onih gradova u kojima se kultura piše velikim slovom? U odnosu na ostale gradove definitivno jeste. U odnosu na naše želje, pa ima tu još dosta toga da se uradi. Pritom ne mislim na kulturu kao skup raznih umetničkih sadržaja, već na kulturu života uopšte u jednoj urbanoj gradskoj zajednici. Kako popraviti stare kvartove, kako od napuštenih fabrika napraviti mala urbanistička čuda, kako nam približiti sadržaje zbog kojih smo nekada morali 2 autobuske linije da promenimo da bismo stigli na mesto dešavanja, se sve dešavalo u centru grada. Možda vam ovo zvuči komplikovano, ali vrlo je jednostavno i dešava se svuda oko nas, iako opet to možda i ne primećujemo. Zato je tu ekipa emisije Grad i mi, i slučajno ili ne, ali danas smo u starom gradonačelnikovom kvartu da vidimo nešto staro, a potpuno novo, a to je ova svilara. Hajmo unutra. Dobar dan, gospodine Vučeviću. Koliko puta ste, dobrodošli, koliko puta ste prolazili pored ove stare svilare, pošto pretpostavljam niste mogli uđete unutra, i pitali se da li će se ovde ikada išta desiti, da li će ona ikada izaći iz te kategorije napuštenih i ruiniranih objekata i postati nešto drugo? Pa mnogo puta, verovatno. Nisam uvek ni razmišljao o mogućoj prenameni jedne propale fabrike, ali kada smo doneli ideju da ovo radimo, pre svega kada smo prihvatili inicijativu koja je došla odavde iz almaškog kraja, jer istini za volju i hoću to da kažem, da svi znaju, ideja da svilaru pretvorimo u jednu kulturnu stanicu. Nije bitno kako se to sad formalno ne zove, nego suštinski da je oplemenimo i vratimo jedan novi sjaj. I jeste izvorna ideja odavde iz almaškog kraja, građana iz udruženja Almašani. To je lokalna ideja, grad je samo imao snage, imao mogućnosti da to sprovede, imao je snage zato što je jači budžet, imali smo političku stabilnost da možemo i da dobijemo podršku od vlade Republike Srbije i da zajedno ovde investiramo neki novac, nije ni bitno koliko, ali nije mali svakako, i da danas almaški kraj ima jednu pravu ustanovu kulturnog dešavanja i ovo nije više samo jedna upropašćena ili zatvorena fabrika i mesto od kojih su ljudi bežali. Danas imate potpuno obrnutu situaciju, dolaze klinci, dolaze mladi, provode vreme. To će biti klaster javnog života almaškog kraja, jer hoćemo sačuvamo i Kožaru koja je preko puta, a okolo ove svilare vam se nalazi Akademija nauka i umetnosti sa svojim, tako je, bukvalno okružuju ovu svilaru, i moram podsjetiti da smo i to 2013-2014 dali Akademiji. Dotle nije Akademija koristila taj prostor. A gospodine Vučeviću, ja sam uvodno i najavi rekla da želimo ovoga puta da objasnimo nešto što se dešava u našem komšiluku, a možda i ne primećujemo, se lako i brzo, to svi znamo, navikavamo na dobro, a to je kako te kulturne sadržaje približiti svima nama, kako da se ne osjećamo da smo građani drugog reda ako ne živimo u samom centru grada, gde je sve bilo do sada skoncentrisano. Ja znam da biste bili danas više volili da pričamo o onih 50 novih autobusa, ali mi ćemo sada ušparati gorivo, je li tako? I manje plaćati karte, bismo došli do nekih... I manje zagađivati životnu sredinu. Tako je, do centra dešavanja, do samog centra grada, gde je sve, kao što sam rekla, bilo skoncentrisano. Vaša ideja je, nevezano za tu Evropsku prestonicu kulture, titulu koju smo dobili, da se Novi Sad ravnomerno razvija. Pa čak i kada su kulturni sadržaji u pitanju, ovo je jedan od onih primjera na koji način ćete to uraditi, je li tako? Tu je i upravnica kulturne stanice Svilara. Mislim da su imali od otvaranja, to je bilo krajem prošle godine, da su imali preko 250 događaja, da 12.000 ljudi za manje od godinu dana prošlo kroz Svilaru, mnogo klinaca, mnogo dešavanja. Pitate kako se to organizuje? Lako nađete kreativne ljude i ovde je svima ovaj prostor dostupan da se izraze, je li tako? I date im da upravljaju. Naravno, on se koristi u svrhu
s kojom je građena, odnosno rekonstruisana i samo s tom namerom može da se upotreba, da ne misle neko se sad tu prave, ne znam kakve... Dobro, mislite žurke i tako, za to imamo ekstra. Moram iskoristim i da poručim, pošto vidim da ima raznih ovde drugih planova, mi nećemo dati nikako da se menja namena ovih susednih objekata i mi ćemo ovo čvrsto držati kao jedan stecište ili središte javnih i kulturnih dešavanja u Almaškom kraju, odnosno na Podbari. Znači da svi investitori dobro razumeju moju poruku. Neće ovde biti nikakvih promjena, jer vidim da je to njima sad atraktivno da grade ovde zgrade. Ovde neće se graditi zgrade, ovde će se čuvati objekti za namenu kulture i to je moje čvrsto obećanje i Almašanima i svim ljudima iz kulture. Ja verujem da ćemo dobiti podršku od vlade veoma brzo i da ćemo posle Petrovaradinskog podgrađa dobiti drugo zaštićeno područje, odnosno područje pod posebnim režimom, to je Almaški kraj. Kao najstariji kraj Novog Sada sa bačke strane i imat ćemo pored Podgrađa prvi put i sa bačke strane jedan deo grada koji je pod posebnim režimom, pod posebnom zaštitom. To nas otvara mogućnost da još više investiramo u Almaški kraj, to stvara mogućnost da Zavod za zaštitu spomenika kulture investira i ovde u fasade i ovde u krovove, da pomognemo ljudima, svesno da ljudi ne mogu da sami to sve održavaju onako kako bi želeli. I ovde su i dve ulice, to su me učili Almašani, koje imaju najduži naziv, odnosno nikad im nisu menjani nazivi i ja sam siguran da ćemo imati ovde veliki broj novih turističkih atrakcija. Dobro, ajte da nam to ne otkrivate. Ali šta ćete, Evo za vas, kao voditeljki neću, hoću vas pa ćemo imati sledeće. Mislim, imate dve ulice koje od osnivanja nikad nisu promenjene. To je trik pitanje za mene. Dobit ćete odgovor. I za Novosađane. Dobro, i za Novosađane. Za Novosađane, ja nisam znao, čuo sam skoro, evo da svi razmisle koje dve ulice nikad nisu promenjene. Znači, i u doba Austrougarske, Kraljevine, Srbe, Hrvata, Slovenaca, pa sve SFRJ, pa do danas. Ajde, pripremit ćemo vam odgovor. Ova svilara je posebno interesantna, jer je ona te 770, ako se ne varam, pa i do sredine prošlog veka, bila jedan od najvažnijih industrijskih kapaciteta, tako kažem, Novog Sada. Svilarom je počela industrijska revolucija našeg grada. Industrializacija još u onoj ondašnjoj Ugarskoj. Ali šta vam svilara kao simbol nekadašnje industrializacije Novog Sada danas simbolizuje? Šta je simbol kreativne industrije? Simbolizuje kao jedan od najeklatantnijih primjera ili možda čak i prvi primjer u Srbiji u okviru industrijskog nasleđa i našu sposobnost da nešto što je propalo i što jeste simbol nekog perioda, ali umeđu vremenu izgubilo tehnološki, ekonomski značaj, mi oplemenimo i prenamenujemo i damo jedan potpuni novi oblik, odnosno novi sadržaj. To je dupli plus, odnosno vi nešto što je bilo zapušteno pretvarate u pristojno, lepo i upotrebljivo i još dajete novu namenu, odnosno jednu funkcionalnost koja vam garantuje dugovečnost, odnosno suštinsku, stratešku isplativost. A sad će se pitati šta će Limanci, šta će stanovnici Novog naselja, šta će stanovnici Klise. Ovo je samo jedna od kulturnih stanica koje planirate otvoriti u Novom Sadu. Imamo dve koje postoje. Najstarija je Ečeg na Grbavici, ili u prevodu na srpskom jedinstvu, u ulici Antona Čehova. Ona je imala i nešto veći broj događaja, duže traje, preko 550 događaja je bilo samo od pretvaranja nje u kulturnu stanicu i oko 35.000 ljudi je prošlo kroz Ečeg, a ovde 12.000, pogledajte koji je to broj od 47.000 ljudi, je samo dve kulturne stanice koristilo. Znači, čim smo uradili disperziju, odmah smo dobili veći broj i aktivnosti, pre svega veći broj ljudi koji je uključen. Ali radili smo to u Futogu, sledeće nam je na Klisi, Slavnoj Bari, Vidovdanskom naselju. Koji god bi deo rekao, ovi drugi bi se naljutili, suštinski i geografski će to biti na Slavnoj Bari, ali će koristiti ove dve susedne mesne zajednice, odnosno građani tog dela grada i onda pripremamo najveću kulturnu stanicu, to je na Novom naselju. Ovo je nekadašnji simbol industrializacije. Imamo još jednu fabriku koja je isto bila simbol tadašnje. Jeste, Petar Drapšin i tu planira... Ili kineska četvrt, kako je. Sad me uče da ne govorim kineska četvrt, ali da bi, pa ne znam, verovatno da je... Prekrajate istoriju, gospodine Vučeviću. Idemo tamo, ne dozvolite, ali samo da pogledate... Ja sam stvarno ponosan na ovo što smo uradili i ponavljam, ovo je velika pobeda lokalne zajednice, ljudi koji žive ovde. Lokalna zajednica vodi ovo.
Nismo doveli administratora iz drugog dela grada, iako je za mene grad apsolutno jedinstven. Znači, ljudi koji ovde žive, koji dišu ovaj vazduh ceo život, koji najbolje poznaju almaški kraj, koji razumeju Podbaru, vode Svilaru i ja onda nemam razlog da brinem. Kao da su znali da ćete doći, ajte da pogledate šta je jedan Rastko naslikao, mislim da su ovo akvareli. Rastko je to ribenike. Rekao bi da su to... Šta je to, gospodine Vučević? Pa rekao bi da su to babuške melezi, kako god ih nazvali. Teško je to raspoznati, ali po obliku bi rekao ili mali šarani. Ali bela riba svakako. Idemo u kinesku četvrt da Ali vi vidimo znate kakva da je tamo ja situacija. puštam ono što upecam. Je li tako? Dobro. Idemo u kinesku četvrt da vidimo kakva je tamo situacija. Dokle se stiglo sa tim radovima? Kožaru To je ste daleko takođe... zahtevnije investicija. Kožaru ste takođe spomenuli. Dakle, ideja jeste stare napuštene objekte. Kožar vam je preko puta. Aleksandra nalazi se bukvalno preko puta. Kineske Svilare, izvinjam se, znači sad da se iza vašeg leđa. Koristi je trenutno Srpsko narodno pozorište za izradu scena. Dobro. I jedna od... Tu su im radionice. Radionice za izradu scena, scenskog materijala ili kako god se to stručno nazvalo. I to je jedan od retkih primjera u Evropi da neko zadržao taj način rada i to mislim da je svakako plus za Novi Sad. I hoću da ponovim, grad urbanistički neće dozvoliti nikakvu promenu namene Kožare, samo možda ostane i da se koristi u oblasti kulture. To je poruka svim investitorima, pošto vidim da idu bočno, da se raspituju, nećemo skidati zaštitu, čuvat ćemo zaštitu kroz Zavod za zaštitu spomenika kulture. Gospod investitor ima mnogo drugih parcela da gradite. To je moja ključna i vrlo bitna poruka. Pošto znam i koji su investitori dolaze, pa ne idu kod mene, idu bočno, pa da se ne trude, neće se graditi zgrade, ovde čuvamo, ovde je kulturni klaster almaškog kraja. Ajmo sad u kinesku četvrt. Prošle emisiji smo je spomenjali, ali tek sad stižemo do tog gradilišta. Idemo. Svi imamo neku svoju priču u vezi sa ovim objektom zvanim kineska četvrt. Koja je vaša priča, gospodine Vučeviću? Pa priča da je ono što je sanjano dugo decenija i što je pre svega bilo pod velom sumnje i neverice da će moći da se pokrene, se radi, se u stvarnosti i stvarnom životu dešava. Tako da nešto što je do juče sanjano danas u prirodi, u stvarnom životu postoje, egzistira. Naravno, mi smo na početku radova ulaganja u jedan budući grad u gradu. Ovo će biti sedište najvećeg broja i nevladinih organizacija, kulturnih poslanika, studentskog kulturnog centra, Opensa, Exita, brojnih drugih umetnika. Čekajte, doćemo dotle, po prvi put će na jednom mestu biti objedinjeni. Imaće najbolje uslove za rad i pri tome neće smetati nikome u smislu svog redovnog radnog angažmana. Dobro, ali trebalo je doći do tog početka, gospodine Vučeviću. Da se ne vraćamo unazad. Dobro, ne moramo se vraćamo, ali znate i vi to, pa ima i tu neke simbolike. To bilo otpora, nisu hteli da... Ali skoro će biti 100 godina kako je tadašnja, mislim da je 921. tadašnja gradska uprava zajedno sa vojskom donela odluku o urbanizaciji ovog dela Novog Sada, o prvoj pravoj izgradnji pored Dunava, pa bili to i... Industrijska zona bila. Bila je moderna fabrika u Kraljevini. Tad je krenula izgradnja limana, 100 godina posle vi ovo prilagođavate nekim novim klincima, budućim generacijama, mladima, umetnicima i spuštate grad na reku. Približavamo se Dunavu, odnosno dobijamo novi deo grada uz reku. I ovo je predivan ambijent za ljude koji se bave kreativnim stvarima, koji se bave stvaralaštvom, koji su inovativni. Ovdje će biti spoj i starih zanata i bit će prikaz i fabrike, odnosno firme koje su uključene u savremene tehnologije, informacijne tehnologije, nešto po čemu je danas Novi Sad
poznat i prepoznat, zbog čega imamo najveće investicije u tom sektoru, govorim IT sektoru, da će ovo biti jedan pravi prikaz Novog Sada iz prošlog i sadašnjeg i naravno fokusiran na buduće vreme. Bilo je puno skepse, bilo je puno otpora. Naravno, mi smo ovde morali da iselimo deo ljudi koji su nelegalno koristili, deo ljudi koji su imali ugovora da im ponudimo zamene. Dobro, jeste taj deo posla uradili, jesu li zadovoljni onim što im je grad ponudio? Pa, većina ljudi koji su imali ugovore su zadovoljni, oni koji su nelegalno koristili, nisu plaćali, sigurno nisu zadovoljni, pošto sad negde moraju da idu da plaćaju. Dosta godina to korišćeno, to tako, bez neke kontrole. I ovde možemo vidimo možda najbolji prikaz kako je nekad izgledalo i kako su ti stari objekti. Za koje smo bili tako emotivno svi vezani, a to je bilo sklono rušenju. A šta vas ovde emotivno može vezati? Evo sad samo da mi neko kaže i pogledajte budući omladinski centar i sve ono što se radi, što se investira u Kineskoj četvrti, što će raditi. Pri tome neće svi objekti se rušiti, mnogo objekata će biti rekonstruisano. Tačno ima šta se novo gradi, a šta se rekonstruiše. Fabrika će biti rekonstruisana. To je onaj deo odmah na bulevaru Despota Stefana koji pripada Studentskom kulturnom centru, jer su čuvene i svirke i pozorišne predstave i prostor za veliki broj umetnika koji možda ne mogu da dobiju mogućnost da u institucionalnim oblicima uvek izlažu. Ovde je uvek bio prostor za njihov angažman i upoznavanje publike sa njihovim radom. Ta neka alternativnija scena malo. Biće zaista raznih pravila. Hoće li ovo biti otvoreno za sve nas? Dakle, za sve one koji imaju ideje... Ovo će da pulsira od života. Ovo će da posto vrvi od života i da vride od života i da odiše jednom novom snagom. Ova investicija je velika, samo trenutno što se tiče parternog uređenja, znači govorimo o saobraćajnicama, biciklističkim, pešačkim stazama, kanalizaciji, vodovodu, javne rasveti. Grad izdvaja 250 miliona dinara uz podršku vlade Republike Srbije i plus još 400 miliona dinara se ulaže u objekte u visoko gradnju. Hoće li ovo biti spremno za 2021. ili ranije? Deo da, neće sve. Pa neće sve zato što je ova investicija grube procene oko 20 miliona evra. Nije realno će biti završeno, ali dobar deo će biti završeno. Mi ćemo već jedan objekat imati kao legat Evropske predstavnice mladih, to će biti omladinski centar i po prvi put će mladi imati takav reprezentativni prostor za svoje organizacije, za svoje aktivnosti. Znači, to neće više biti maštanje, to neće biti negde privremeno smeštanje takvih aktivnosti, takvih organizacija, nego će ljudi imati trajni svoj boravak. Biće zaista, biće fantastičnih stvari, biće širok spektar kreativnih ljudi na jednom mestu. I kao što sam rekao, grad u malome. Srećan sam ovo što radimo. Ovo je prva faza i nastav biće novih objekata, biće rekonstrukcije postojećih objekata i ja ne želim da imamo nigde ovakve objekte. Ja nigde ovakve ne želim da imamo objekte urušene, zapuštene, da nebezbedne i da neko kaže to je super. To nije super. Ovo je super. I super je kad rekonstruišete, ne znam, onu zgradu gde je Manuel i super je što ćemo fabriku da rekonstruišemo. Ne rušimo, nego rekonstruišemo. To je super. A ovo sa polupanim prozorima, sa razbijenim vratima, sa polupanim krovom, pa nemojte da nam je to super. Ja ne mogu da zamislim Novi Sad koji kaže da je to super. To nije Novi Sad u kome ja želim da živim. Znači, hoćemo da bude ovo modernije, lepše, vidite se radi i o biće zelene površine, biće ovde lepi trotoari. Biće super, što biste rekli, su super putevi novi? Ne, pa novi jesu super putevi. Ajde da vidimo jedan. Što se tiče puteva u gradu, mnogo još moramo da radimo. Ali ovi koji su novoizgrađeni, pa ti su da sam zadovoljan, naravno da sam zadovoljan sa time, ali znate šta, ja se ne baziram na ono što je dobro i što smo uradili, nego pričamo o onome što treba dalje da radimo. I verovatno najveće izdvajanja bi mi morali vršiti u putnu infrastrukturu. Još ima puno ulica koje nisu asfaltirane, puno kolovoza koje nisu decenijama rekonstruisani. Nama su i veliki bulevari, stariji bulevari izreli za rekonstrukciju, od bulevara Oslobođenja, bulevara Cara Lazara, prosto prolaze decenija, nisu osvežavani, krpljeni su, to ne liče na one bulevare kakve bi mi želeli da imamo. Imamo i dobro, ajde sad da zanemarimo to što ne valja, da vidimo jedan koji je super i uvodi sve turiste u Novi Sad. Aleksandra, valja sve što se radi, ali ja samo kažem da nas čeka još puno posla.
Pa ja znam, gospodine Vučeviću, da vi vidim i kroz ova snimanja vidite sve ono što fali, što nedostaje, gde bi se trebalo popraviti, ali hajde da odemo na jedno super mesto, na novi super put, pa stanovnici Klise ne samo da dobijaju novu kulturnu stanicu, već dobijaju bulevar. Moramo reći, Aleksandra, pravi bulevar i koji Klise nas... i Slane bare, Vidovdansko naselje, naljutit će se odmah ovi Dobro. koji ne spomenemo. Sent Andrejski bulevar je ponos razvoja Novog Sada, pravi bulevar, vidjet ćete kako i ljudi reaguju i koliko su građani zadovoljniji, više im vrede nekretnine, dolazi ozbiljna komunalna infrastruktura, sad možemo i da idemo kapilarno, bočno u druge delove tih mestnih zajednica i veoma sam ponosan na to. Ajmo, Klisa, Vidovdansko naselje i Slana bara, tako? Da vidimo super put. Pa ovdje, gospodine Vučeviću, izgleda kao da smo na kraj sveta, odnosno na kraju Novog Sada, ali uz odličan put. Pa Šta je ideja? Svi odavno ovo putevi. nije kraj Novog Sada, ovo je poznati deo Novog Sada koji dobija i novi izgled i veću vrednost sa izgradnjom Sent Andrejskog bulevara. I građani i Klise i Slane bare, ali i Vidovdanskog naselja svakako su mnogo zadovoljni danas kad imaju moderne saobraćajnice, kad imaju modernu rasvetu, javnu rasvetu, kad imaju bolji vodovod, kanalizaciju, kad imaju biciklističke staze, trotore za šetanje. Pogledajte, ovo danas ne može se prepoznati u odnosu na nekadašnju Sent Andrejsku ulicu i nastavljamo naravno sve do nadvožnjaka preko autoputa da uradimo bulevar punog profila i čeka nas projektovanje mosta blizanca Sent Andrejskog mosta, još jednog isti gabarita. Time ćemo potpuno rasteretiti ovaj ulazno-izlazni pravac iz Novog Sada. Ovaj postojeći Sent Andrejski most smo rekonstruisali, muku mučili sa izvođačima. Trajalo je, ali se isplatilo, što bi rekli stanovnici Klise. Ali neće Klisa biti više samo poznata po rukometnom klubu Vojvodine. Da, koja je šampionska koji se ovdje adresa. U komšiluku rukometašima će uskoro biti nova kulturna stanica i zbog toga smo ovde. Dakle, na Klisi, to je u prostorijama stare mesne zajednice ili kakav je plan, će biti rušeno pa građeno ponovo. Budući nova kulturna stanica u našoj mapi investicija će se izgraditi upravo na ovom lokalitetu meni iza leđa, iz ovih drveća, iza šume. U komšiluku rukometaša svetskih šampiona. Tako je, tu vam je i vaterpolo klub, i naravno dom zdravlja, ambulanta i odeljenje hitne pomoći. Iza se nalazi mesta zajednica Slana bara. Na tom lokalitetu će biti izgrađena nova kulturna stanica, umjesto postojeće zgrade, stare zgrade mesne zajednice, bit će izgrađena moderna, veća zgrada, gde će biti i kancelarije mesne zajednice, ali i deo koji će biti namenjen za kulturni javni život. To će biti prostor koji će biti otvoren za sve mlade i nešto starije, kreativne ljude. I za Klisu koja se nalazi vama iza leđa, i za Slanobarce, i za Vidovdansko naselje. To će biti nova, kažem, kulturna stanica na našem putu ka 21. ali ne samo 2021. nego generalno svemu onome što radimo. Grad izdvoja ove godine 70 milijuna dinara za tu investiciju, projekat je urađen i ja verujem da ćemo uskoro započeti radove na izgradnji kulturne stanice Slana bara, Klisa, Vidovdansko naselje. Dobro, vidjet ćemo kad ćete ih završiti. I ovo, kao što ste rekli, znači, pored rukometne dvorane, pored bazena, dobijamo i kulturni centar. Pa ne samo izložbeni prostor, nego prostor gde će se odvijati javni kulturni život ovog dela grada. A kada dobijete ovakav bulevar, onda ovo više nije samo prosto neko prigradsko naselje, nego jedan aktivan... predgrađe, nego urbano predgrađe, da tako kažemo. Ja verujem da će ovde svakako poskupeti nekretnine. Danas više ove kuće ne koštaju koliko su koštali juče, danas su poskupele, atraktivnije su i ovo će biti jedan od najinteresantnijih mesta za život veoma brzo. Izvan grada ste u smislu gradske gužve i vreve, a za 10 minuta ćete biti u centru grada. Gospodine Vučević, uskoro će 3 godine kako ste drugi mandat gradonačelnik Novog Sada. Ne brojim više godine. Ne znam kako to da tumačim, ali nije da hoćemo sad podvlačite
crtu. Okupili ste se tada, ako se ne varam, to je bio i 5. dan u mesecu i 5 koalicionih partnera, bacili jedan drugom petaka za Novi Sad. Okupili ste se oko tih projekata, tada ste govorili važnih za grad. Međutim, za ove prethodne 3 godine, kada ste izlazili sa tim idejama koje su izazvali kontraverze u javnosti, niste imali podršku dovoljnu, bar u javnosti. To nije tako predstavljeno vaših koalicionih partnera. Da li to znači da neki nisu razumeli okupljanje oko projekata za Novi Sad? Zašto ste, kako se osjećate sada kad ste svesni toga da ste ostali usamljeni u nekim idejama koje ste na kraju realizovali? Potrudit ću se, budem pristojan i vaše gledalce, vaše televizije. Nešto me to posebno ne pogađa, da ne kažem da me nije briga. Zaista me ni ne interesuje ni šta će neko da objavljuje na Twitteru ili društvenim mrežama. Najlakše je hejtovati, najlakše je osporavati. Da li su svi podržavaju, pa nisu. Neće ni iz moje stranke svi da stanu iza teških tema i da preuzmu odgovornost da nešto kažu. Uvek im je sigurnije kada su u hladovini, pa i po ovim temama. Verujte se, ne vodim time, nego verom i ljubavlju za jedan bolji i razvijeniji Novi Sad. Ponavljam, dokle god budem radio ovaj posao, neću dozvoliti da u Novom Sadu pobedi palanački duh i neću dozvolim da iko zaustavi razvoj Novog Sada, zato što ne pričamo o sadašnjem vremenu, pričamo o budućem vremenu, pričamo o budućim generacijama. Propuštanjem svih vozova koji su pred nama ili su ispred nas, mi suštinski šaljamo poruku mladima da odlaze odavde. Znači, to što neko se zalaže, se ništa u Novom Sadu ne dešava. Da ostane konzerviran, kako znate da kažete. Konzerviran treba da ostane ulagana tvrđava, podgrađe, Almaški kraj gde smo bili prethodno. A ostale delove grada ili druge delove grada vi morate razvijati ako želite da zadržite klince koji dolaze ili koji stižu, koji su pred vratima i koji će tek dolaziti. Oni se ne vode nekim prethodnim aršinima, nego prosto ljudi će tražiti ono što je dobro za nova vremena i za nove ljude. Ko to ne shvata, taj je u problemu. To je posebno pogubno ako neko bi sprovodio takvu politiku u gradu. Imali smo period kad se u gradu gotovo ništa nije dešava. Nije bilo investitora, nije bilo investicija, nije bilo industrijskih zona, nije se ulagalo u kulturu. Bio budžet duplo manji nego sadašnji. To mora se radi da se ulaže. A mnogo je lakše kada čujete ljude sa lokala, pa vam oni kažu šta bi želeli, šta treba se raditi. I ovdje kao što slušamo lokalce, lokalnu zajednicu, tako smo i na Almaškom kraju, tako i u drugim delom grada. Negdje ide to od dole, s tim što ta inicijativa ne sme da bude nikad protiv. Inicijativa mora da bude za. Nemojte pišite peticije protiv nečega. Dobro, ali kritike mogu biti korektivni faktori. Sami ste svesni toga da jesu bile koliko puta. Ja mislim da ja veoma dobro znam o kritikama i toga sam svestan. Svaki dan ima mnogo više kritika nego pohvale i to je prirodno. U svakom slučaju vidimo se pre 1. septembra, pre nego što svi đaci prvaci dobiju besplatne udžbenike od grada Novog Sada. Mislim da je to najbolja vest ovoga leta i pred početak nove školske godine. Komplet udžbenika za prvi razred će dobiti svi đaci prvaci u Novom Sadu. Grad je spremio pare iz budžeta i to je još jedan vid podrške Novosađanima, klincima, našim porodicama. Gledat ćemo da još više ulažemo u sport, da pomažemo roditeljima, da olakšamo sve one aktivnosti koje su bitne za zdravo odrastanje. Zdravo odrastanje pre svega najmlađih Novosađana, ne zanemarajući naravno i ostale stanovnike i naše penzionere i ljude koji rade, ljudi koji stvaraju, koji su u onim najzrelijim, najplodonosnim godinama. Ali ulaganje u budućnosti, pre svega ulaganje u decu. Hvala vam puno i ako sad krenemo novim bulevarom napravit ćemo ozbiljan saobraćajni prekršaj, tako da idemo u letnju pauzu ovom novom stazicom. Vidite se povremeno provozaju, ali ja verujem će za koji dan biti pušteno. Ima još par detalja koje treba urediti i bit će to jedan lep događaj za Klisu, Slanu, Baru i Vidovdansko naselje. Novi ulaz, da ne kažemo izlaz iz Novog Sada. Ulazno-izlazni pravac. Srećan sam što imamo novi bulevar u gradu. I čekam da krenemo da radimo i nove mostove. Jedan od tih mostova će se nalaziti i ovde na kanalu Dunav-Tisa-Dunav, odnosno još jedan Sent-Andrijski most. I time će vam biti manja gužva i kod tržnog centra Big i generalno ceo taj ulaz prema gradu će biti daleko jednostavno. I ovde 3 tačke, vidimo se na kraju leta. Vidimo se i u toku leta ako nas budete pratili.